Projekat Biofabrika predstavlja umetničku produkciju u obliku eksperimenata koji obrađuje nov, biorazgradiv i održiv materijal SKOBI koji bi mogao biti alternativa u očuvanju životne sredine. Materijal je SKOBI, odnosno skraćenica, je to za simbiotsku kulturu bakterija i kvasaca i to nastaje putem fermentisanjem crnog ili zelenog čaja. Ta celuloza je kao žele, ima takvu teksturu i može da se osuši posle određenog perioda i dobija se tekstura poput kože, na primer. I takođe od toga može da se napravi ambalaža. Gošća otvorene akcije je bila nezavisna kustoskinja Zeren Oruc iz Turske, koja se najviše bavi temama ekologije i zaštite životne sredine. Ono što ovde želimo jeste da pokažemo da umetnost nije samo kreiranje nekog prostora, već i konverzacija koja poziva na delanje. I tako je i bilo. Podeljeni u nekoliko grupa, umetnici su razgovarali s volonterima i usput bili vredni. Mi smo sakupljali ovo manje smeće koje ne stigne da se pokupi kako bi učinili od Štranda malo lepše mesto i usput smo pričali o umetnosti i kakav ona ima, kakvu ulogu umetnost ima što se tiče ekologije. Rezultati akcije biće izloženi u obliku video izložbe u Centralnoj galeriji Šok zadruga 26. jula, dok će se otvoreni razgovor u okviru izložbe održati 29. jula u istom prostoru.